radi prezentacije da bi otvorili prostor za usluge Darom, gospodinom Ljubićem, sa Mišelom Nikolić koja je moj pomoćnik i sa gospodinom Krivuncem koji je ključan takođe u sektoru privrede i sa saradnicom Anu Perović sa idejom da se najpre upoznam sa problemima. Znam dosta, čini mi se, jer smo imali neke sastanke u Beogradu i želeo bih da prvo shvatim do kraja problem, da vidim šta je do njega dovelo, šta su perspektive izlaska iz problema i da onda predložimo mere podrške vlade, jer mi ne želimo sigurno da ostavimo na cedilu, ali ako pomažemo, hoćemo da znamo šta tačno pomažemo, šta će biti aktivnosti, efekti i da imamo, naravno, ovde rezultat, jer Tigar je simbol Pirota, jugoistočne Srbije. Znamo da nije jednostavno u ovoj branši nakon odvajanja proizvodnje autoguma raditi na isti način kao što se to radilo kad je bilo integrisano, ali svejedno ja prosto želim da dobijem informacije kako je tržište, pre svega jer ako postoje tržište nema načina na koji se problem ne može prevazići, onda treba vidjeti ako ima tržišta, da li ima još i dodatnih tržišta, šta je sa problemima, kako to rešiti i država će tu, već imamo neki plan pripremljen, ali hoćemo vas da čujemo, pa ćemo da... Da, u svakom slučaju... I samo još nešto kažem, meni je jako važno što u ovom sastanku prisustuju i predstavnici, rukovodstva, ali i sindikata, jer mislim da mora da se donese jedan program gde postoji konsenzus, bez konsenzusa je nemoguće naći rešenje. Ja moram da kažem, mi ćemo pokušati da budemo kratki, jedino što bi želeo da kažem na početku. Samo stavno sam nekako tigla.